Gospodin Stojković, izvinite, moram vas, ja sam novinar, čuo sam, napali su vas radnici, samo me zanima vaša izjava, da li je istina da ste ostali dužni njima plat? Ja moram kao novinar i vas da pitam kao drugu stranu, i šta je istina u tome? Ja sam vas, dobro, ja sam se izvinuo. I izvinuo sam se. Plašajući ljude na ulici. Ja sam se izvinuo. Evo, izvinuo sam se. Ja sam se izvinuo. Samo... Evo, sad se završilo suđenje. Bio je, kao je uvijek, bezobrazan. Rekao sudiji da svi dugove radnicama je isplaćene, da ništa on sebi nije uzeo, da morao da proda zemlju. Znači, laže kao i uvijek. Još pogledali iz prozora, kaže, pa šta je tamo, njih došlo 8 ljudi, nikog to ne interesuje, znači, bezobrazan. До бола. Значи, свашта, оно, говори судії, да, као нема никаких доказа, да радници нису добили плату, да, я питам, шта је са акцијема, очите ли исплатите? Не, оно, а знаете како, на прво суђење он донео папир да акцији ништа не вреди, сад он каже да послује добро, значи, на сваком суђењу лаже суд, ништа му није срамота, значи, стално нове неки податки избацује. I šta je na kraju bilo? Pa ništa, sud je fin, pošto on je ponašao se baš bezobrazno. Završilo se suđenje, pa čekamo novi termin. Ja sam iznala sve dokaze, kako sam ja davala para za tu fabriku. Kako je on, rekla sam da nesretni radnike nisu dobili ni otpremnine, ni plate. O akcijama uopšte ne pričam. Znači, da je poseckano sve, sve mašine odnesene. Sve sam to sudu rekla, to je sve ušlo u zapisnik. Znači, sad ćemo da vidimo šta će sudija da odluči po tom pitanju. Niša, hvala vam, Mire. Niša, idemo sad, znači, do gradonačelnika. Kaže, vidite, evo, pošto je, čuli smo na sudu, Saša Stojković rekao da, da je bilo par samo radnika koji, koji su došli da protestuju u stanju Elektroporcelana, pa da vidimo koliko je to bilo par samo njih. Evo, ja stojim u jednom mestu, kolona ide već 20-ak sekundi. S kolima nekih dosta. Da. S kolima. Eto, i neki kolima su otišle. Znači, neki, ali evo, 20-ak, skoro pol minuta ide kolona, to je to ti par radnika samo. Dragi gledajci, sad smo ispred Gradske skupštine Novog Sada. Delegacija radnika zajedno sa Irinom Kovaljevom treba da ide na razgovore u kabinetu gradonačelnika Novog Sada koji je rešio da ih primi. Vidjet ćemo kakve će rezultati biti. Ovo malo što čujete tu buku, to je zato što, kako kažu sami novosađeni, u Novom Sadu je, neće postoji praksa da se uvek nešto radi, da se stalno prave radovi, a za to vreme vidite opština kao i druge opštine u gradu se raspada, raspadaju se malteri, sve pade, što je stvarno strašno. Lepa je zgrada, prijetna, lepa je, treba je čuvati, ali ne treba dozvoliti ovako da se održava. Znači, dobro je što su rukovodstvo Novog Sada izašli u susret radnicima i hoće da ih primi. To je pozitivno. I to je dokaz da ljudi, ako se ne organizujete sami, niko vas neće potruditi, niko drugi neće rešiti vaš problem. Čuli smo sve te stvari koje su oni imali da izlože, a isto tako smo i mi preneli koje su to mogućnosti, da koji način možete da reagujete. Ovaj put, kako su oni izneli, je dobar, kako ste krenuli da radite, u pravnom smislu da se zaštitite, i dali smo još nekih pravnih predloga koje treba da preduzmete, koje mi zajedno što smo napisali s vama ovom razlogu koji smo bili vaši predmeti, mi da je dobar put. Tako da ćemo oni to sada sve detaljno preneti i sve, da ne, do detalja ne iznosim, tako da imate za priliku da se detaljno prenete oko svega toga. Hvala puno. Izvinite, a vi ste, samo izvinite, vi ste kao novine da bi zapisao. Ja sam Dejan Zlatanović, Srbin Info. Drago, vladimo što je to. A vi ste koji pomoćnik, koliko da bi zapisao
Naravno, ko je dao izjavu? Vaš, hvala. Nije ovo bila izjava. Dobro, obraćanje. A dobro, obraćanje. Ja sam to i rekao i obećao sam ljudima, pošto nismo svi mogli da uđemo unutra zajedno da razgovaramo, zamolio sam da, da taj broj ljudi koji oni odrede budu zajedno na razgovoru, rekao sam ljudima ćemo ponovo doći da ću reći kako je bio tog razgovora. Lepo je što ste primile, ne, lepo je stvarno što ste primile. Jel ovo je bilo onako brzo posle to i sve ostalo? Naravno, zato smo tu. Dobro. Prvenstveno su to naši građani s kojima sarađujemo, radimo. Tako je. Probleme su naše probleme. Hvala. Irina, evo sad imali smo predsjednika vlasti, se obratio. Šta je, ajde bolje ovako da se vide iz skupštine, šta se tamo desilo, šta se desilo na pregovorima? Mogu radnici ostali da vide da, možete da dođete ovde da ne bi ispalo da je... A dođite ovde svi okolo pa da... Znači, nas je zamjenike gradonačelnika jako fino primili, mi smo izložili svoj problem, oni su rekli da mi idemo pravnim putem, znači oni će probati preko gradonačelnika, preko stranke u kojoj on učlanjen, da utiču na ovu situaciju koliko mogu, znači, ali dobro je da javnost upozorena o tome što se dešava i ljudi ispričali kako bi oni doživjeli probleme u svojom radu i šta se sad dešava i oni kaže da je to nažalost dešava se tako ono poslije privatizacije, ali sad znaju, upozorjene i to je to. Da. A jesu nešto konkretno obećali da... Pa obećali da kažu gradonačelniku da on to uradi preko svoje političke veze nešto. Da, stroje i se. A su rekli da li je grad uključen, nije uopšte bio uključen ovo ne, što je Saša? Grad, nažalost, ne može pravno da utiče nikako na ovaj... Ne, postupak. Mislio sam da li, pošto je bilo, čuo sam priče, možda da je Saša kao ima podršku grada. Ne. Nema, oni znači ga ne znaju, ne. Oni su građani od svačega. To je, u tom smislu nema... Da, ne. A to je jako bitno u javnosti da se saopšti, da ne bi bile priče da on ima... Ovde u gradu, no sad to nema. Koji su dalje, jel očekati, sad čekati da vas zovu, tako? Nadamo se da će ono, ali mi idemo svojim putem, predali smo krivičnu prijevu u težilaštvo, da ćemo ono, sudskim putem krenut ćemo da uvedemo privremenu meru, znači sve radnje pravne preuzimamo da bi sprečili ovaj bezobrazni. Hvala. A kako se može sprečiti gradnja dalje tamo? Uvedenjem prevremene mere, kad se blokira, ono, neće dobiti građevinsku dozvolu, neće moći da otuđi tu zemlju i na takav način da se spreči dalja izgradnja. Znači sad sudstvo je sad na potezu, što se kaže. Sve jasno. Što god kom je bilo trebalo, mi te podržavamo. Dobro, i ja vas. Njega ne podržavamo. Da, to još nije završeno, ali nema veze, važno da smo zajedno, da se borimo i ja vjerujem da ćemo uspjeti i to je najvažnije, a ostalo ćemo izboriti. Kad nas toliko mnogo, to je takva energija i, ono, i ja ću biti lično presrećna ako uspijemo i ako mi sve što ste vi nastradali ono, da kompenziramo to sve i da dobijete svoj novac koji ste pošteno zaradili za svoj ogromni radni život, pošto ste radili skoro 40 godina na toj fabrici. Moramo biti uporni. Da, ne, uporni. Iskoristiti sve zakonske mogućnosti. Ne smemo stati i biti uporni. I što više ljudi da se prijavi koji ne znaju za te... To ćemo sve u... Važno je samo da one postave da nema više gradnja i to. Srbin info je tu, ako vi primetite nešto slučajno, tako granje, ovo snimite ili obavestite, mi ćemo objaviti. Ili jako, pokazalo se da je javnost jako bitna da sazna. Ne, to je... Ovde kaže, on tvrdi da u gradu ne stoji. U gradu nije direkcija to grada. A sad, dalje... sam ja i ranije išao, ja sam rekao, ja sam isto i ranije dolazio do, kao sindikalac, dolazio sam do ovih
kao gradonačelnik, išao sam ja i pod predsednik izvršnog veća u ona vremena. A isto što su oni sad rekli, to je onda rečeno. Ali mi smo bili raštrkani, istrati, ko će, ko je mogao da okupi nego sad, gospodja što je... Ne, e da, meni zanima, grad nema nikakvu ono saznanje da je nekome data građevinska dozvola, na primjer da podigne se neki objekat van fabrike, znači... Ne, za sad nema saznanje. Da, tako je, tako. Da, to je šuškano sve do sada, poslije će kad krene gradnja, to će da se vidje sve. I ovo što su oni rekli, to su, oni tvrde da će stajati iza toga. To su nam rekli ovdje sad. Pozitivno je što su vas odmah primili, to je. Da, gradonačelnik i sad on kad ima veće interakcije, jel normalno? Znači, to je to, znači da je...